Zvuk, ajde. I dobar dan, gledalci. Danas igramo Minecraft. Auč. I tude je Neka youtuberica. i Franjo Stix. Možda. Pravda. Ćao. I sada ćemo igrati Minecraft. Dobre, čude. Sad kad se stignem, hvala ćete toliko šamarčino je. Samanta, ajmo mi для вас купljati. Samanta, moje для вас завтекал. Što neće da ulomi? Evo onda ću ja drugo. Možda ja ne mogu umjeti ovo drvo. Oh my god. Apple. Per. Ne, ja imam apple. No baš. Nemoj da te pokrenem sekerom, začeš da... Kako nemaš ni sikiru? Imam ja sve. Čekaj. Daj mi alat. Alatu. Ćao drugari, Kako se to stvari? Mislim da sam gamer. Sam gaster pravi. Ja sam prije slušala Serbijana, sad ga ne slušam. Oprostite oni koji vole Serbijana, ali ne znam, nekako mi je. Nije da je glup, nego onako. Jel čujete da je rekao da je glup? Nisam rekao. Kako što mogu reći? Ej. Zeko peko! Samanta, kako je kod tebe čudnatak stigao? Kod mene je ljepša nekako. Upravo lovim zeca po šumi, izgubit ću se. Hvala na krafti. Ubila sam zeku. A gdje si ti sad? Vratit ću se za mjepot. Hoću. Neću. Zvala je Dljavca! Tata! Toto! Ja sam Dljavca je zvala! Pa Pa rekao je tata rekao da će oni doći po noći kod nas. Sam je to rekao. Možda ne znam gdje ste. Izgledam sam da je drža hrana. Mi se nismo krenuli. Ali to će ubiti ovdje. Jedno, nekog bandita. Bandite. To si ti, Samanta. Samanta ima svoj.
Mami. Ajmo mi u pećinu da tražimo kamenje. Koliko sam hrane skupila? Ja samo apel. Ovo te bove od krava, ja ću uzeti ove. Hajde, Ovo je... Ja imam 6, a ti imaš 4. da vidim. Dao si mi planinu. To kod tebe... Lol. Ajmo mi kopat. Smata, ja odu kopat blago. Mislim, odu kamenje. Blago. A da. A što jednostavno ne napravimo svoj rodnik? Pa vid, pa evo ja već tude našla. Ovo izgleda kao glina. Lol. Te ne diraj moju glinu. Ovo je Ipo nije kratko. Ajmo se negdje uceliti. čekaj, pa ja nisam ni ponio crafting. Ne leze, uzet ćemo drugi. Čekaj! Pa jedan ti sve što ne ponio. Većano, ej! I evo te kako uzmeću. Jebote, stani! Ja plivam po lapisu, stani! A da stisneš ome da se požuriš. Gdje nestalo? Gdje si otišao? Nešaš minski. Ja sam 299. Tu izaću. O, gdje se evo te našao? Samanta, pada mrak! Samanta, idemo, a gdje ćemo? Ovo ne znaš njega. Idemo. Idemo. A gdje ćemo? Kad tamo je bila moja suptina. Kad sam smiješno to rekao. Oh my god, ja sam zapala. Zato se ti moraš popet gore. Što gore? Uminati horse. Uminati boss. Ja imam za krevet. Ja nemam jebka. Skeleton! Ja sam popet gore, tako da ću iskoristiti nebunu. Ja, to je voda. Smantaj, ja ne želim. Ja ću napraviti krevet, a ti izađi svijeta. Neću. Moraš. A neš da me ubiješ. Neš tu ubiti, ja sebi... Čekaj, aj nešto pokaže. Evo, pa ja već imam crafting table. Šta si ga napravio? Ja imam krevet. Te dvaj... Odakle ti povi krevet, Bog te. Aj, smijeti se. Hajde više postav. Aj, postav krevet ga vidim kakav je. Ja sam postavila vune. A ne krevet. Jebote kak je. I do 15 minuta završavamo snimanje. Tek je 9 minuta. Čekaj, nije još dan. Kad ću biti dan? Babi, žobo, babi, čekaj iz početka. Oh my god, neko je dobio poruku. Ti dobio poruku. Na Messenger. Zašto? Čekaj. Babje, zabao, babje, tetka, ajmo i po tetka. A, zbog reklame nije ti teo. Od dve pame nije ti teo. Ne, morate se baš onako da se završi.
nisi ti u svijetu. A sad jes. Nisi. Ujebate. Evo ga. Neka youtuberica. Kupim svoj krevet. A čao. Ej! Pokupi ga. Ljudi me zima. Zato si u... Pa, Samanta, ako se čujete zašto je Samanti zima, zato mi smo obukli, zato otvoren nam je prozor i previše zima. Čao. Imam hamburger. Jebo. Ja imam 2 hamburgera. Lol, kako se Hamburgera. Jebote. Ja sam se isto. Buć. Ja u apis. Jebote, kak smrdi u apis. Ovdje bi bilo lijepo za živjeti. I to bi stvarno. Aj čao, da ja kupat. A mene? Ljepota je nastala, bila sudbina. Lol, ja sam prokopala i izašla na kraju. Ovdje. Ok, može, ovo je moj teritorij i tvoj onaj. Koji? Može. Ne, oba dvoje su isti. Ne. Što je pokao? I to je to bilo za ovaj klip. Ej! Nadam se da ste uživali. Ajde, reci. Reci čao. Ajde, reci čao. Neću. Sad se neću. Dobro, Ja sam... Tada. I Samanta iz nekog razloga čudno me izbacila iz svijeta. I Samanta... I ljudi, to bi bilo to da ovo video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, stavite like, share i subscribe. I vidimo se sljedećeg videa. Ćao. Ćao! Pretplatite se na moj i njegov kanal. Ja, bebe. Ja se zovem ovako kako piše tu. Neka youtuberica. Bebe. I Samanta ćemo sutra nastaviti, ja? Može. Ne vjerujem. Ne znamo. I čao.